Vreme u životu, kao i na ovom našem peščanom satu, neumitno teče. E sad, kada smo se već približili kraju sezone i kada smo tu, pre svega, volio bih da se vama zahvalim što ste bili ovde sa mnom, ali da zahvalim jednom čoveku koji je bio sa mnom kada je snimljen pilot prvi ove emisije. U drugom studiju, sa drugom temom, drugačije je izgledalo sve, ali ono što je ostalo neprolazno kod njega je njegova energija, njegov talenat, fantastični hitovi koje je napisao za sebe i za druge i jedna harizma koja zaista njega odlikuje iznad svega. Vi pretpostavljam da već znate o kome se radi, ali za svaki slučaj, hajde da čujemo jednu pesmu i da se podsjetimo ko je moj današnji gost i velikan naše narodne muzike. Najdraža je meni, kraj te reke mi smo bili nekad zagrljeni. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, al su oni najlepši za mene. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, al su oni najlepši za mene. Dva stopala mala, kad si za mnom po obali bosa potrčala. Sad po pesku ispisujem tvoje ime milo i pitam se zar je prošlost što je juče bilo. Sad po pesku ispisujem tvoje ime milo i pitam se zar je prošlost što je juče bilo. Se gledam, vremenu bez tebe dušo da prolazi ne dam. Svaki dan bez tebe meni znači malo, vrati mi se da delimo što je preostalo. Svaki dan bez tebe meni znači malo, vrati mi se da delimo što je preostalo. I evo, videli ste, moj gost danas je, na moje veliko zadovoljstvo, Novica Negovanović, čovjek koji je napravio, napisao, komponovao, otpevao, odsvirao nebrojeno hitova u svojoj karijeri, kako sam za sebe, jel? Napravio, tako i za druge. No, pre nego što s njim porazgovaramo o jednoj zaista fantastičnoj karijeri, da pogledamo jedan mali osvrt koji je napravila, kao i uvek, naša Lara Golubović. Malo je ljudi koji su u narodnoj muzici ostavili trag i kao pevači i kao kompozitori, instrumentalisti, pa uz to još i muzički urednici. A sva ova dostignuća objedinio je Novica Negovanović. Bio je, kažu, čudo od deteta. Počeo je da svira harmoniku sa samo 5 godina, a prvi javni nastup imao je kao 7-godišnjak. Sviranje je učio od strica i oca, a potom od Dobrivoja Ivanovića i Dragana Matića Žilića. A pevanje kod profesora Kosti Mihajlovića, zahvaljujući kome, kaže, i u poznim godinama može da otpeva bilo koju pesmu iz svih tonaliteta. A pesama je u njegovoj karijeri bilo mnogo.
Jedna reka u mom kraju, prođe leto 30. Ti anđeo, ja đavo, selo moje kraj Morave, kad umoram budem pao. Za preko pola veka muzičke karijere, ovaj 72-godišnjak napisao je i odsvirao i mnoga kola, koje se i danas izvode na narodnim veseljima, a harmonici je podučavao i mlade muzičare, pa i one sa završenim muzičkim akademijama. Punio je sale širom sveta, čak i sidnejsku operu. Komponovao je i za sebe i za kolege, između ostalih Predraga Cuneta Gojkovića, kome je dao folk evergreen Janičar. Kao muzički urednik Jugodiska, čuveni Kraljevčanin sarađivao je sa Šabanom Šaulićem, Safetom Isovićem, Tomom Zdravkovićem i drugim velikanima narodne muzike. Iako je pesma njegov život, Negovanović nije uvek živeo samo od nje. Prilikom dugogodišnjeg boravka u Sjedinjenim američkim državama oprobao se i u biznisu, i to sa uspehom. U Čikagu je držao servis sa limuzinama, ali srce ga je ipak vratilo u Srbiju, gde ponovo živi od 2003. godine. Tajnu svog uspeha ovaj kantautor, inače otac četvoro dece, vidi u tome što se celog života držao saveta svog oca, da bude optimista i da veruje u svoj rad. A sudeći po njegovoj popularnosti i trajnosti pesama, optimizam i rad su mu se i isplatili. E pa, Novice, dobro mi došao pre svega. Bolje te našao, hvala na pozivu. I hvala ti što si se odazvao ovde ponovo. Ti si meni zaista bio čovek srećne ruke. Bio si u onoj prvoj pilot emisiji, kada smo radili u onom drugom studiju, to sam ja rekao na početku, i rekao sam da smo se tada lepo družili i da je od tada, kada je ta emisija prvi put zapravo ugledala svetlost dana, došlo se do ideje da treba da se napravi posebna emisija. I meni je velika stvarno čast i zadovoljstvo što si ti ovde ponovo u emisiji, ovog prvi put u ovoj, ali zapravo drugi put. Hvala, drago mi je da je prva uspela, pa možda ova bude još bolja. Ne, ova će biti sigurno još bolja, jer smo mi umeđu vremenu se i malo upoznali, pa smo sada i ti i ja slobodni i malo da porazgovaramo i tako dalje. Dakle, sada je već to sve i imamo ovu lepšu atmosferu ovde, što se i vidi. Opuštena atmosfera je tako fina. Potpuno je opuštena atmosfera, divna atmosfera. E sad, ajmo da, ja ipak moram da uvek da te pitam. Ti si neko ko je instrumentalista, kompozitor, pevač. Kako ti sebe doživljavaš? Pa ne znam, to je u paketu sve lepo ovako kad se ispriča. Međutim, počeo sam sa harmonikom. Mm-hmm. Harmonika mi je uvek nekako u prvom planu i ona je okosnica svega toga što sam uradio u svojoj karijeri i što radim. Tako da pevanje posle toga došlo, komponovanje takođe, onda poneki tekst koji sam napisao, poneki aranžman. Pa nije poneki, boga mi, tu su mnoge pesme koje su neprolazni hitovi, nemoj biti skroman sada. Pa ja volim uvek mi je malo otežavajuće to kad moram da pričam nešto o sebi, ja radije to prepustim drugima, pa kad drugi pričaju ja onda oslušnem to, ali ponekim mi bude neprijatno i kad sam prisutan, kad me mnogo hvala. A koga si osluškivao kada je trebalo da odlučiš da postaneš pevač? Je li to bio Nedeljko Bilkić? Je li tačno te ona govorio da treba počneš da pevaš? A Nedeljko je kasnije, ja sam pre toga snimio jedno dve ploče i tako i trebalo je da nastavim. Onda sam imao jednu pauzu. Pre toga sam snimio Kameno srce i Sve bledi, sve nestaje, Ah, zašto te pre ne svetoh. I tako to je imalo. Ovako, bile su to zapažene pesme. Međutim, snimio sam posle Pericino kolo na harmonici za PGP. I? I to je ovako ostavilo traga. Vidim da su se harmonikaši zainteresovali i prepoznali nešto novo u svemu tome, u tim ukrasima, u tim ornamentima koje sam ja tamo koristio. A želeo sam u stvari da budem prepoznatljiv. Pa sam prošao kroz repertoar i Mije Krnjevce, i Radojke Živković, i Jovice Petkovića, i imao mi Dragana Aleksića i u Mrževcima, koji je bio vrlo maštovit harmonikaš i vrlo interesantno svirao. Ja sam to sve nekako spojio i tu negde između pronašao sebi, snimio to Pericino kolo za PGP. Tako da je ono ostavilo traga. A posle toga... I dolazi negde posle toga jedna reka u mom kraju, je li tako? Ne. Pre toga je... Pre Pericino kola? Posle Pericino kola je Nedeljko došao u PGP i ponudio mene kao pevača da nastavim da snimam za njih. I tada si zapravo. Međutim, nisam... Šta su tada? Tada su rekli, je, šta je, njemu malo mu je što svira, hoće i da peva. Hoće i da peva.
I tako... To je tada rekao ko, Mića, je li tako? Mića Đorđević. Da, Mića Đorđević je bio direktor tada tamo, on je muz od pokojne Vasilije Radovića. Da, da, on je muzički urednik bio tamo i tako nije on očekivao da ću ja kao pevač nešto da radikalnije uspeti da uradim. Međutim, Biljkić je bio uporan, otišao u Jugoton i kod, nažalost, pokojnog Obrada Jovovića, koji je bio producent Jugotonov, ponudio i rekao da bi bilo dobro da ja nastavim da snimam kod njih. On je to odmah prihvatio i onda je krenula Zna jedina jedna žena. Počet ćemo sve iznova, prođe leto 30. Ti Anđeo, ja Đavo i tako redom. Mnoge druge, jedno desetak godina je to trajalo. Svake godine su to bile zlatne ploče. Tiraži su bili preko 200, preko 300 hiljada primeraka. I posle toga dolazi jedna reka u mom kraju. Ja se vraćam u PGP. Tad je... Pobednički. Da, da. Mića Đorđević je postao Žiku Nikolića. Nažalost, i on je pokojni od skoro. I Žika je me ubedio da dođem u PGP. I snimim jedna reka u mom kraju. I onda je krenulo i u PGP-u. Tako da, eto, uglavnom, trajalo je. I traje još uvek, mogu reći, jer se pevaju pesme. I sad, da li je to bio baksoz maler što tada nije, što si toliko dugo čekao i to što je bio problem sa PGP-om, u svakom slučaju ta pesma ne postaje hit na prvom? Pa ne, ta jedna reka u mom kraju, ja sam znao tada prodajem po 200, po 300 hiljada primjeraka. Mogu sad da pogrešim, možda u tiražu od 5 do 10 hiljada, da je pogrešen zavisno od toga kakva je pesma. Međutim, taj prvi tiraž 50 hiljada u PGP-u me je iznenadio, jer znam da 200 hiljada ljudi najmanje kupuje moje pesme, moje ploče nema. To je nešto za tajlu u organizaciji. Međutim, posle toga je to uzelo maha i evo i dan danas se posle toliko godina, ja mislim da ima jedno 40... Pa ta pesma je negde tvoja lična karta, jedna od, ajde, možemo tako slobodno reći. To i prođe leto 30, to je bio veliki hit. A Ti Anđeo, ja Đavo, 300.000 je prodata, najviše od svih njih. Eto, a ispostavi se da su ove nekako ostale kao veći hitovi takvom vremenu. Pa jeste, duže to. Kako to čovjek može prosto, može li da se to proceni, šta će biti hit, šta neće biti hit? Pa ja, kad postignem sliku u pesmi, znam da će zavredeti ta pesma i da će biti dobro. Tako dok pevam i dok vidim to, da li je to morava, da li je to livada, da li cveće, proleće, bilo šta. Što kažu, ja to osjetim da će to biti. Pre svega mora da bude poetičan tekst, poetična pesma, lepa, i onda taj sklad, znači ta sinteza između teksta i muzike je vrlo bitna, da se to, da to kao autor muzike sjedinim srećno i da napravim od toga da to bude zanimljivo. A kad praviš za druge, kako onda? Pa, prvo što treba da znam, mogućnosti tog pevača, opseg njegov. Eto, sad pati mi na pamet Safet Isavić, za njega sam uradio, ko se jednom napio vode sa baš šaršije i ja sam čovjek od Meraka. I tako... Dobro, za Safeta mi nije toliki problem, on je imao širok opseg, zaista. Pa jeste, zato sam, njemu je namenjena bila pesma Ti Anđeo, ja Đavo, jer ima zaista šta da se peva, vrlo zahtevna pesma i tako. Ali on je nešto nije odreagovao brzo. U Skenderiji smo imali koncert i njemu se to mnogo dopalo i rekao da mu to sačuvam. Međutim, ja nisam uspeo da se odbranim od mog brata Predraga i od Cuneta, jer su insistirali da ja to otpevam, da probam kod publike kako će to proći. Dobro, vidi, to uopšte nije tako loše, nije kome rečeno, kome je suđeno, očigledno da je bilo u ovom slučaju. I onda je Safet, kad me video, insistirao, u stvari bilo mu je žao što se to tako desilo. Ja sam rekao da ću mu napraviti i napisati drugu pesmu koja će biti lepša od ove. Još on nije poverovao to i onda je usledila ova Ko se jednom napije vode sa baš šarši. Koja jeste zaista bila isto mega hit i tada i danas. E, i ostale nekada kao evergreen. Mnoge tvoje pesme zapravo su nešto što ljudi ne znaju da si ti napisao. Koji, da kažem, prosječno obavešteni ljudi. Ljudi koji se bave muzikom, naravno da znaju. Ali prosječno obavešteni ljudi, pa tako za mnoge bude iznenađenje kada čuje da si napravio pesmu Janičar.
Pa jeste, Janičar je, prva verzija je malo drugačije izgledala tekstualno. Onda sam ja poradio na tekstu i obradio taj tekst. A kako je izgledala prva verzija, zašto si je obrađivao? Pa i... Imao sam problema kod pisanja melodije. Zbog toga sam bio prinuđen i morao sam da menjam. Pa sam onda pridodao onaj referen sina majici iz naručja, oteo je zulumčar i tako. To nije postojalo. Dakle, bila je bez refrena pesma u sad? Imala je refren, ali je to drugačije izgledalo. Ja sad ne mogu da se setim originalne verzije. Nije ni bitno to toliko. Ali, uglavnom, trebalo je ja da snimim, pa posle Šaban bio zainteresovan za to. I kako je došlo do toga da ne snimi Šaban to? Šaban je bio baš zainteresan, kako je baš želeo tu pesmu. Baš je želeo i sad on uvek i mnogo lepo peva, baš fino. A Cuna je došao i kako je Cuna, dopala mu se pesma i onda kako je uspeo da ubedi Miću Đorđevića ili s kim je već... Stani, to uopšte nije bilo do tebe, dakle ti si pesmu napravio i... Nije bila nikome namenjena, ja sam u stvari napisao to za sebe i računao... I ti si računao što ti biti i stajala negdje kod Miće Đorđevića, je li tako te... Ne, pogrešio sam, to je PGP, a to je snimljeno za Jugodisk. Ja sam u to vreme bio odgovorni urednik u Jugodisku. Međutim, hteli smo za PGP da to snimi. Da to snimi, da. Da, da. I nije prošla, pa je posle Cune to uradio. Aha, i onda Cune dođe i kaže šta sad? Kaže, nije ovo za vas, dajte vi ovo lepo meni. Da, ja Cune to ponudim i Cune zaista to dobro uradi. I tako. I je li ti Šaban nekad zamerio zbog toga? Nije. Njemu je samo žao što on voli mnogo to melodijski kako je rešeno i taj tekst. Nije, dakle nije bilo ono kao izdao si me, prodao si me, dao si drugome pesmu, ja sam bih htio i tako. Nije. Žao mi je što i on nije snimio, tako Šaban to mnogo lepo peva. Pa dobro. Peva je on uživo dovoljno često da ostane ti negde zabeleženi snimci. E sad, ti kao takav si imao karijeru, dakle, rekao sam se ovo, ono što sam zaboravio da kažem da si ti bio dugo vremena i u izdavaštvu, dakle, da si bio... 10 godina sam bio odgovorni urednik u Jugodisku, bio to prvo Beogradisk, pa smo promenili ime Jugodisk. I ti si odgovoran zapravo da u to vreme sve najveće zvezde dođu upravo u Jugodisk i počnu da snimaju tu. Pa, pošlo mi je za rukom da ih okupim sve na jedno mesto, a to mi je želja bila. Dobro. Tako da smo imali na okupu i Safeta i Šabana i Cuneta i Tomu Zdravkovića i Kvaku i sve. I nek mi niko ne zameri. I jel ste zbog toga mrzeli ostali urednici? Je bilo ono kao onaj novica, kakav je? Pa ne znam šta se dešavalo u njihovim glavama, ali uglavnom Jugodisk je tad procvetao zaista. I onda bilo je oko 60 radnika zaposlenih u Jugodisku. Počela je deoba stanova, počelo je to sve, a veliki je minus bio. Regresi 13. plate, sve moguće. Pa jeste. Sa takvim imenima. Koliko se tada prodavalo albuma, recimo, prosečno? Tiraži su... Da, te velike zvezde, koliko su mogli da prodaju? Ja kad sam došao u Jugodisk, nije bilo LP ploča, nije bilo kaseta. Ja sam, pošto su tamo naišao na dobre programe, to su bili festivali od Ili Džez na to mesto, to su sve pesme bili hitovi. Hašin kuću, hoki i tako, pijem da je zaboravljen. Sve sam ja to organizovao i izdao 150 LP ploča i 150 programa kaseta. Tako da je to, firma je krenula, a bila je 2 milijarde u minusu, kad su milioni, bili milioni. Kad si ti razmišljao koliko je bilo? To je bio plus veliki. Tako volim da se pohvalim sa tim, jer zaista je to bio... Pa ima svaki razlog da se hvališ, jer to je veliki uspeh, zaista. Veliki uspeh i... Žao mi je što danas ta firma, ja ne znam više da li funkcioniše nešto za tajno. Mislim da je vrlo slabo, ali mislim da je diskografija danas u jednom potpuno drugoj situaciji u odnosu na tada. Pa jeste, krenuli su CD u YouTube, onda sve što... Sve danas ide digitalno, tako da više i nije to tako jednostavno. No, da mi smo ovde, u ovoj emisiji smo u analognom vremenu, mi s digitalom nemamo mnogo dodirnih tačaka, pa da čujemo još jedan od tvojih hitova iz tog analognog doba, pa ćemo da nastavimo razgovor. Može? Može, kako da ne. Kad umoran budem pao, ja sudbinu neću pleti,
Sa pesmom sam drugovao, sa pesmom sam tugovao, sa pesmom ću i umreti. Sa pesmom sam drugovao, sa pesmom sam tugovao, sa pesmom ću i umreti. Napucao se čaša, napelo pesama, napio se nektar vina sa rajskih usana. Napucao se čaša, napelo pesama, napio se nektar vina sa rajskih usana. Najlepše sam ruže brao, lov lovio čarnom gorom. Lepotice milovao, pesmom tugu razbijao, vraćao se kući zorom. Lepotice milovao, pesmom tugu razbijao, vraćao se kući zorom. Gde sam našao strasti, tu je nisam prašto. Pa sad kad mi duša gori, barem znadem zašto. Gde sam našao strasti, tu je nisam prašto. Pa sad kad mi duša gori, barem znadem zašto. Nagrio se sunca žarka, nagledao svih lepota, naljubio devojaka kao bila iz oblaka, šta bih više od života. Naljubio devojaka kao bila iz oblaka, šta bih više od života. Vreme nosi dane, krši poru grane, slomila se oru krila, jedna mladost bila. Vreme nosi dane, krši boru grane, slomila se oru krila, jedna mladost bila. Jo, posle Fajronta se ovde pričaju priče, sabiraju uspomene, a gledaju se i fotografije. I ovo je jedna od tvojih prvih fotografija, ne i prva sa harmonikom, je li tako? Pa prva jeste. Ja mislim da sam tu imao negde 5 godina. Trebalo bi da sam toliko imao. I sa harmonikom, na njoj sam počeo. Bila je, kao što se vidi na snimku, se morao da spustiš na stolicu. Dosta velika na stolicu je morala, nikako nisam mogao da je držim. Ali eto, to je Hohner harmonika i ostala mi je u divnoj uspomeni. I taj dečak koji je tada svirao harmoniku, onda kasnije dočeka ovakav jedan trenutak, je li tako? Pa jeste, to je Soko Banja 66. godine. Bilo je puno harmonikaša. Prva harmonika Jugoslavije. Prva harmonika Jugoslavije, bilo je 200 učesnika. A to je prvi izbor za prvu harmoniku Jugoslavije? Ne, to je za... da. 65. godina je bila prva harmonika Jugoslavije, tada je pobedio Dragan Matić Žilić. Ja sam tada bio treći. Dobro, i onda na sledećem? Na sledećem sam se spremio malo bolje i bio sam prvi. I kao sa Draganom Matićem, najbolji duet tada, 2 prva mesta. Da, i to je, evo ga i ovde, sada malo veći kadar, dakle malo širi kadar kako je to izgledalo kada si ti ovenčan tim peharom. I dugo se vodila i polemika tu oko toga ko je bio prva harmonika, jer je Branimir Đokić dugo pričao da je on
osvojio prvu harmoniku svoje vreme, no evo ga, on vidimo ga ovde iza tebe. A jeste, očigledno da mu je teško palo to i računa je da to može da prođe. A on je bio stari prvo harmonika Srbije. Ja sam otišao za Ameriku, Dragan Matić Žilić je umro i onda je verovatno mu odgovaralo da tako komentariš. Šta ima veze, može da priča, ko veli nema ko da ga demantuje, jel? Da, da, da. A ovo? To je moja majka, moj otac, mlađi brat Predrag i evo mene ovde. Dakle, tako. Kako je izgledalo to tvoje odrastanje? Tamo ti si iz Zadrana, jel tako? Iz Zadrana kod Kraljeva. Pa imao sam sreću da sam tamo rođen. Ja to uvek volim da kažem, a jeste tako podneblje, gde se lepo svira, gde se lepa peva, ima nas iz tog kraja dosta. Tako, Snežana Đurišić je rođena tamo u tom kraju, Tozovac, takođe Lepa Lukić, moj kum Raša Pavlović. Pa brojni sjajni pevači i muzičari. Moj kum Tom, pokojni Toma Čolović i tako dosta pevača još i muzičara i harmonikaša i tako. A ovo je, pretpostavljam, tvoja prva fotografija u životu, verovatno. Ili jedna od prvih, sigurno. Pa jeste, ali ja se ne sećam jer sam bio mnogo mali. Dobro, naravno. Da, da. Si bio. A drži me stric koji je me učio na ovoj harmonici i počeo da me uči da sviram. Pošto on imao dece, ja sam odrastao kod njega i on se brinuo o meni i tako. Ta ljubav prema harmonici, ovo ste ti i tvoj mlađi brat Peda. Da. Imamo ovde, sad ću ja da nađem negde i fotografiju vas dvojice iz kasnijeg perioda, jel? A dok to pričamo, evo vas. A dok to pričamo, to je on, naravno. Da, ove, da. A dok to pričamo, samo htio sam da te pitam sledeću stvar. Ta ljubav prema harmonici je od pete godine kad si uzeo, više nikad prestajala nije? Nije. Nije prestajala nikad. Ja sam tada krenuo. I onda sam pokušavao, pošto vidim da je to malo, nije jednostavno, stricu sam rekao šta bi bilo bolje, da li da pevam ili da sviram harmoniku. Boga mi ćeš oboje. I da ono ispalo i više od toga. Pa vidiš da ti je lepo rekao to, znači ne, treba slušati nekad starije te ljude, oni su vrlo mudri i znaju šta rade i znaju šta pričaju. Ovo je situacija kada si završio i na razglednici. Da, to Dragan Matić Žilić i ja smo te 66. godine dobili tu prvu nagradu i onda su napravili taj snimak. Soko Banja je napravila seriju, jel, ovih razglednica sa vašim likovima, a ovo, ko je ovo? To je početak, mogu reći, mog profesionalnog bavljenja ovim poslom. Tu malo je snimak nečista, ali tu je Lepa Lukić, tu je Kevser, Selimova Želčevski. Selimova Želčevski, a sve je to organizovao Mića Stojanović, kompozitor. Da, evo je Selimova, da. Evo je i Lepa, da. Da, treba da je Dragan Matić tu takođe. To je ta ekipa iz tog perioda. 66. godina. Da. 66. Pa tada su bili to su ti ljudi to vreme. Turneje su trajale po 3 meseca i svaki dan po 2 grada. I išli smo od Triglava do Đevđelije, svuda, tako da smo baš mnogo proputovali. Jel tada isto išlo po ključu, ja sam to pričao, znači da moralo i svake republike da bude po neko malo pa da to... To se desilo kad smo bili u Opera House u Sidneju, ja sam sa svim orkestrom, to je bila 76. godina, pratio sve pevače po ključu iz cele Jugoslavije. I tada je bio taj veliki koncert, a ovo je isto i fotografija jedna iz Sidneja. Na tornju u Sidneju sa prijateljima iz Australije. Evo je ovde imamo Rajka Dakića koji je tad u to vreme živeo tamo, moj kolega harmonikaš i moj kum Raša. I tu smo bili, Raša već bio gost tu smo bili na večeri i probali meso od kengura i od kamila kiselo, neukusno. Ništa, nije ti se to dopalo. Bolje je u Kraljevu tamo ovo domaće, kraljevački ksir i kajmak. Ništa bez toga. Jel zato su tvoje, pazi, ti si obišao ceo svet uzduž i popreko, zahvaljujući muzici, a opet sve tvoje pesme pevi o tvom zavičaju, čini mi se. Uglavnom, ako ne pevi o ljubavi, one pevi o zavičaju. A jeste. Morava je neiscrpna tema, ja sam, eto,
mogao sam da živim. Bio sam u Americi 15 godina. Da, i tamo si razvio biznis. Išao za Australiju, išao po celom svetu gde je bilo naših ljudi, 13 puta u Australiji. Ali sam se vratio u moje rodne Adrane i tamo volim da živim, tamo se najkonfornije osjećam. I ovo je sada slika tvoja sa suprugom, je li tako? Da. Od kad je ova fotografija? Pre? Pa... Kao, ne vidim datum. Kao da je juče bilo. U ostalom. Da, da. Ima jedno 7-8 godina sigurno. 7-8 godina. Tvoja supruga je dosta mlađa od tebe i vi imate i detici i dete, zapravo sina. Evo ga ovde sa harmonikom koji je nasledio talenat očigledno na tebe. Dobio sa 61 godinom, otprilike. Tako je. Dobio je i moje ime Novica, tako da i posle Novice bude opet neki Novica. I krenuo je u treće godine i talenat je na tatu. Osnovne muzičke škole i tako, inače u redovnoj školi peti razred i osvaja prve nagrade, ima već 7 nastupa i tako njega očekujem dosta i tako. Kako čovek reaguje kada u tim godinama dobije dete? Je li to dao neki novi polet, novu snagu, novu želju, novu ambiciju, novo sve? A s druge strane, postoji li strah jedan prosto, da li ću biti tu da ispratim sve ono? Mislim, realno ljudski je brinut. Meni je životna želja bila da imam, da dobijem sina ili decu koja će me naslediti, koja će se baviti muzikom i onda... Ja ću reći isto za Dragana koji živi u Čikagu i za Mirjanu i za Oliveru, a ovo je Lola, ona je sad najstarija od svih njih, također živi u Čikagu, ovo kad je bila mala. Oni se bave muzikom isto, osim Lole. I Dragan i Mirjana, a još me više raduje što imam 4 unučića tamo, pa su i oni krenuli istim stopama. Isto idu... kažem, istim tragom i bave se muzikom, tako da mali Aleksandar, unuk moj, svira violinu, Đorđe krenuo harmoniku i klavijature, mala Natalija će verovatno propevati ili svirati nešto. Od Marka, takođe unuka. Muzički gen, dakle, kod vas, Negovanovića, ide kroz porodicu i od toga se ne može uteći. Krenuli su svi, valjda će biti i rezultata. A sa Novicom kakva je situacija? Dakle, šta je s njim? Je li ti on dao novu energiju, novu snagu? Mislim, prosto nije to, to je kuriozitet. A ja bih htio da pojasnim jednu stvar. U vreme kad sam ja počinjao, nije bilo muzička škola. U Kraljevu nije postojala, postojala u Kragujevcu. Ali je nezamislivo bilo da ja odem, a želeo sam da odem i da živim u Kragujevcu i da idem u muzičku školu, da se muzički obrazujem. To sam kasnije morao, koliko sam stigao, znao i umeo, privatno uradio kad sam došao tek... Pa dobro, ali nije ti loše išlo, vidi. U Beograd. Mnogi mi kažu, možda bi greška bila da si otišao u muzičku školu, krenuo bi nekim drugim putem, ne bi ovako. Međutim, ja se ne slažem sa tim. Ja bih ipak, što naš večiti Čkalja kaže, koji minut škole nije na odmet. Pa nije, naravno. I sad spomenuli smo malog Novicu. On sad ima sve uslove, tako da je od tate može da nauči narodnu muziku, a u muzičkoj školi klasiku. I ako to spoji sve na pravi način, a nadam se da hoće, bit će rezultat. Ako sve to spoje na pravi način, a nada se da hoće, onda će iza njega ostati ozbiljni rezultati kao što su ostali iza tebe, pa ćemo sada da čujemo još jedan od rezultata tvoga rada i još jednu od sjajnih pesama, pa ćemo da se vratimo. Može. I posela volim svadbe i veselja komišanja.
sela. Kada momci prođu sokako na prelom, devojki gradom gledaju veselo, harmonika svira i kolo se bije, igraju ga momci šumadije. Harmonika svira i kolo se bije, igraju ga momci šumadije. Čujem pesmu žetelaca, slušam zvonki glas kopača, a pesma je bez svirača. Slušam zvonki glas kopača, a pesma je bez svirača. Kada momci prođu sokako na prelom, devojki gradom gledaju veselo, harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumadije. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumadije. Da me petli zorom bude, onih dana više nema kad pogaču majka sprema. Onih dana više nema kad pogaču majka sprema. Kada momci sokako na prelom, devojki gradom gledaju veselo, harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumadije. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumadije. I evo nas u segmentu kada pričamo o vašem zdravlju i direktno iz naše dnevne sobe i pričamo o tome šta su peptidi. Peptidi su, kažu, čudo moderne medicine, čudo ruske medicine, koja je još od 70. godina prošlog veka čuvana kao tajna, međutim, konačno je dostupna i kod nas. Kažu da oni sprečavaju starenje, kažu da oni koriste se u prevenciji bolesti, kažu da se oni koriste i kao pomoćno sredstvo u lečenju mnogih bolesti, no da ne pričam o tome ja, primarijus dr. Nina Rajčić je s nama i ove nedelje i ponovo pričamo o peptidima. Pre svega, dobro mi došli. Pa i bolje vas naši, hvala vam za ovo gostovanje. Pa hajte, nikad nije zgoreg ponoviti. Šta su peptidi i zašto se koriste? Peptidi su signalni molekuli, kratki lanci aminokiselina koji su u našem telu svakodnevno. Nekoliko hiljada peptida u svakom delu sekunde funkcionišu u našoj ćeliji. Oni obaveštavaju, dovode u red funkciju naših hormona, prenosa kiseonika, proizvodnju energije, obnovu tkiva. Jednostavno, mi ne možemo da živimo bez peptida.
onda, kada oni potpuno nestanu, nestane ni naš život. Ali složit ćemo se da je veliki energetski nivo, moć regeneracije, kognitivna, memorijalna sposobnost u mladosti mnogo veća nego u poznim godinama, samo zato što imamo mogućnost da stvaramo manje grešaka, da ih brzo brišemo i da obnavljamo naše proteine. A kako da to izvedemo da se to produži? Dakle, da i u poznim godinama takozvanim sada imamo jednake procese ili makar približno jednake procese kao u mladom organizmu. Da napravimo prevenciju, da, i da na neki način zaustavimo proces takvog oštećenja. Primjenom peptida, tih kratkih lanaca aminokiselina, u trojakoj aplikaciji, to je kapanjem na kožu, na unutrašnju stranu lakta, transdermalno, znači kroz kožu prolaze, dolaze do takozvanih prezentujućih ćelija, to su dendritične ćelije koje prepoznaju peptid kao naše sopstveno tkivo, nema nikakve odbrane, a on je strogo adresiran, odlazi namenjen za određeno tkivo i odlazi tamo gde smo ga namenili. Mi smo konkretno namenili za krvne sudove naš peptid i on odlazi za regeneraciju, obnovu naših krvnih sudova. Ali krvni sudovi su svuda u našem telu i vrlo je važno da oni ishranjuju naše organe. Međutim, dešava se da dođe do grešaka, recimo u centralnom nervnom sistemu zbog loših krvnih sudova, a onda savjetujemo da se uz peptid za krvne sudove koristi i peptid za centralni i periferni nervni sistem. Dakle, kada je greška na samom organu ili kada postoji mogućnost da dođe do greške na samom organu, i zato je jako bitna prevencija, ali pre svega je bitno pregledati se, je li tako, na vreme? Upravo tako. Ako je ta osoba sa nekim naznačenim promenama, ona može da koristi tečni peptid. Međutim, imate ljude koji žele brzo da uđu, koji već imaju komplikacije, koji su imali takvu neprijatnost da su imali neki od zapušenih krvnih sudova ili krvarenja u mozgu, onda mi njima savjetujemo da to bude podjezična terapija koja pravo ulazi u cirkulaciju. To su takozvani sintetizovani polu-polu. Oni vrlo brzo dovode do reakcije, a onda se posle mjesec dana terapija nastavlja kapsuliranim peptidima koji su potpuno prirodni peptidi i za njih je potreban jedan duži vremenski period. Dakle, svaka 3 mjeseca je svaka naša ćelija vraća memoriju ili pamćenje posle 3 mjeseca, zato je uputno svaku terapiju koju koristimo, da koristimo 3 mjeseca kako bismo stvarno posle toga mogli da kažemo koliko imamo efekta. Imamo čuveno, sada moram da spomenem slučaje, a slučajevi su takvi, ljudi su prosto takvi, koji koriste nešto, ne znam, 10 dana i onda kažu meni ovo ne deluje. Ili koriste nešto 10 dana i onda im bude malo bolje i onda kažu pa dobro, šta mi treba ovo više, meni je dobro. Da. To je najveća greška. Znate, svaka terapija je formirana tako da sa najmanjom koncentracijom da pozitivan efekat. Zato uvijek treba iskoristiti punu dozu koja je namijenjena i koja je preporučena. Neko može da koristi 3 mjeseca, ali neko ima hronične promjene. On može da koristi i 5 i 6 mjeseci, može da koristi mnogo duže. Ili napravi kratku pauzu, pa ponovo uđe u terapiju kako bi dodatno podsjetio ćeliju. Znate, taj stres koji je toliko prisutan, neću da govorim o elementarnom, ali hoću da govorim o hroničnom stresu, o životnom stresu, o dnevnom stresu. Količini informacija dnevnih mi smo danas podložni. Mi moramo da razlikujemo šta je zamor, šta je umor, šta je premor, šta je iscrpljenost. To su 4 entiteta. Nije isto da vi gubite samo fizičku energiju ili gubite i mentalnu i fizičku energiju. Da li ste vi potrošili svoje rezerve? To je sve vrlo uputno za korišćenje određenih preparata koji će napraviti bioregeneraciju. Upravo zato služe peptidi. Ja mislim da su to jedinstvena na svetu koja daju ovakve efekte i koje dovode do sinteze proteina. Dakle, profesor, to nisu suplementi zapravo pravi, da, to su bioregenerativna sredstva. Sredstva. Je li tako? Da. Taj naučno-proizvodni centar bioregulacije i zdravlja u St. Petersburgu na čelu sa profesorom Havinsonom i njegovom stručnom ekipom, oni 40 godina su predajno radili sa velikim studijama. Profesor je nominovan i za Nobelovu nagradu zbog svojih vanrednih uspeha i dela. Oni dan danas radi i sigurno hvala mu na ovakvom podvigu koji će
biti terapija budućnosti. A vama hvala na ovom izdvojenom vremenu, na ovim informacijama koje ste nam dali i samo treba napomenuti da mogu zakazati pregled, a bez pregleda i konsultacija ne može se ni odrediti terapije, ni poboljšati kvalitet života, jel da? Tako da mogu to zakazati na brojeve telefona i na adrese koje vide i još jedna informacija da ove proizvode mogu naći isključivo u vašem predstavništvu, jel tako? Tako je, hvala vam. Jeste. Hvala vam još jednom novom gostovanju, a mi se vidimo sljedeće nedelje, čuli ste već sve, učinite nešto već danas, pozovite ove brojeve telefona ili se javite na adrese, zakažite pregled, ne postoji potpuno zdrav čovjek, postoji samo nepregledan čovjek. Budite među onima koji su pregledani i koji rade nešto za svoje zdravlje. Učinite to još danas na adrese koje vidite, a mi se vidimo sljedeće nedelje. Vi kad vidite ovaj džingl, vi znate da su u pitanju zvuci prošlosti, naš kviz u kome je nama produkcija, evo već celu sezonu pokušava da doaka sa vrlo slabim rezultatima, to moramo reći. Zato smo donekle zaslužni mi, a u mnogome zasluženi neko ko nama mnogo pomaže da mi zvučimo odavde što bolje i da nam pomogne i da nam malo osvira duži forčpil kad treba da se podsjetimo nekog teksta. Mikica, Mikice, dobrodošao prijatelju. Kaži mi prvo, ovako, ova emisija je vrlo specifična. Ovde gost neće samo pevati, nego i svirati sa tobom. Tako je, na veliko zadovoljstvo svih nas u televiziju, u produkciji, verovatno i na veliko zadovoljstvo svih gledalaca. Sa nama je danas jedan veliki umetnik, majstor na harmonici i vokalni instrumentalni solista Nole, pa ćemo mi to sad malo zajedno da... Ova emisija je po mnogo čemu specifična, kraj je sezone svakako, znači pravi način da se odjavimo je uz jedan ovakav muzički spektakl. Pa hajde da ne čekamo mnogo, Novice, samo tvoje da pozvoniš ovde na ovo zvono i da vidimo šta su nam spremili za danas, bravo. E, čekamo da vidimo samo šta će izaći. Dok se okrene točak. Dok se zavrti naš točak, da vidimo da li ćemo zati. Mislim da ovo neće biti teško za vas dvojicu, zaista. Mikic je doduš uvek spreman, ali i Novica je spreman, on je rođen spreman. Već, Tozovac violino ne sviraj, može li? Može. Gimo. Ajmo. Zašto plačeš, jadno srce, zašto suze liješ? Zar ne možeš i voli svoje od drage da skriješ? Violino ne sviraj, bole ne diraj, sećaj na dane iz mladosti rane. Violino ne sviraj, bole ne diraj, ne sećaj na dane iz jedne kafane. Bravo, majstore! Šta reći na ovo? Ovo je zaista fantastično. Hajmo da vidimo šta će meni da smisle za kraj, kakve su začkoljice spremili ovde za mene. Mikica se već namešta ovde. A mi smo tu stavili par numera nekih onako malo koskica starih pesama. Pa da, iz produkcije. Možda jedna od tih. Ovo jeste jedna od njih. Kaže, Slavica je njeno ime, ali ajde ti kreni. To će Madur. Ajde. Jednog dana sretao sam drago sa devojkom koju sada traži. Lepotom je osvojila mene, sad je nema čime bol da blaži. Otišla je jednog dana, ne znam kuda, ne znam s kime. Kažite mi gde je
je njeno ime. Kažite mi gde je ona, Slavica je njeno ime. Ej, nema Koski, bravo. Mi smo ovde mnogo spremni. Ajmo Novice dok smo u šutu. Još jednom zazvoni i to je poslednje zvono što se naših gostiju tiče za sad. A da mi vidimo šta su oni reći. Ne, oni su zaista ovde fini bili i milosrdni prema... Je nešto novijeg datuma? Ne, nešto, ili... da, zaista novijeg datuma. Jedna krčma u planini, vrlo nova jedna pesma. Hoćete, vas dvojica, ajmo, raspalite. Ima jedna krčma u planini, vide joj se svjetla noću u dolini. Potopali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, čistaro krčmara. Pa mi želja dođe, što u srcu krijem, bo na Maro ja zbog tebe pijem. Pa mi želja dođe, što u srcu krijem, bo na Maro ja zbog tebe pijem. Bravo, majstori, bravo, bravo, bravo. I da vidimo šta će još meni da zadaju. Vrti se naš točak samo. Ajde sad, seti se. Znam pesmu, ali morat ću da se prisjetim. Nisam vidio točak, šta su rekli? Zoran Kalezi zaboravi, ja sam Malkice zaboravio, ali dok ti budeš svirao... Rekla si mi na rastanku. Bravo, kreni. Da me verno čekaš do jeseni, i ja se nadam da ćeš moja biti i da nećeš mene ostaviti. Zaboravi, zaboravi srećne dane naše noći, a ja tvoje plave oči zaboravit neću moći. Zaboravi, dušo moja, srećne dane naše noći, a ja tvoje plave oči zaboravit neću moći. Bravo. Šta kaže sad produkcija za rezultat? Ne, šta, nećemo li da gledamo za rezultat. Nije bitan rezultat. Bitan je put do rezultata koji je bio. A put do rezultata kaže da smo se mi ovde zaista fantastično proveli. Pevajući, podsjećajući se na neke sjajne pesme. Mikice, tebi neizmerno hvala na svemu lepom što si pružio u ovoj emisiji. Do sad i družit ćemo se ti i ja još dosta i u drugim emisijama i u ostatku života. Znači, naravno, hvala puno i tebi. Tu smo. A mi sada da čujemo još jednu od sjajnih pesama, ako se slažeš naše gosta ovde. Teško je bilo izabrati koje ćemo pesme. Sa velikim zadovoljstvom, kako ne. Eto, Novice, da te čujemo tamo, na playback ćemo slušati ovo, pa ćemo posle toga malo još zasvirati kad ostanemo ti i ja sami. Može? Može. Dogovoreno. Thank you.
deše gruža kroz guste vrbanke. Deče gruža, ja tužan posmatram brzake. Deče reka, deče gruža kroz guste vrbanke. Deče gruža, ja tužan posmatram brzake. Mene trava, mene moje lice, nema više moje ljubičice. Delili smo i radost i tugu, a sad bez nje čekam zimu dugu. Jesen ide, kiša pada, ja te volim ponekada i milujem trave meke. A ti gajiš tuđa stada i ko zna s kim stojiš sada na obali druge reke. Stani brza reko, stani, za me nema broda. Protekoše naši dani ko ta bistra voda. Stani brza reko, stani, za me nema broda. Protekoše naši dani ko ta bistra voda. Da li plaču ili se vesele, tvoje oči najnežnije cveće. Tvoje usne što su mi se klele, danas niko rastaviti neće. Jesen ide, kiša pada, ja te volim ko nekada i lutam kroz magle neke. A ti gajiš tuđa stada i smiješiš se drugom sada na obali tuđe reke. Teče reka, teče gruža kroz puste vrbake. Teče gruža, ja tužan gledam u brzake. Teče reka, teče gruža kroz puste vrbake. Teče gruža, ja tužan gledam u brzake. Da li sad stojiš na obali i ti i gledaš u nepoznatu reku? Da li će se negde sastaviti ti talasi što pred nama teku? Jesen ide, kiša pada, ja te volim ko nekada i lutam kroz šume neke. A ti gajiš tuđa stada i cvetaš za drugog sada na obali druge reke. A ti gajiš tuđa stada i cvetaš za drugog sada na obali druge reke. I evo, čuli smo još jednu od sjajnih pesama i zaista, kao što sam rekao, teško je bilo napraviti izbor. A ti si tokom svoje karijere odlikovan i brojnim priznanjima. Dakle, da ne bude samo da ti je priznanje stiglo od publike. Stiglo je tebi priznanje i od esnarskih udruženja, pa čak i od predsjednika Republike ovde, je, gde si primio orden, je li tako? Da, to je bilo prošle godine za Sretenje. Dobio sam od predsjednika zlatnu medalju. To je tada bilo. Dakle, to je priznanje koje onda deljuje najzaslužnijim građanima ove zemlje. A ovde imamo još nekoliko tih tvojih priznanja. Između ostalog, Moravski biseri su ti dodelili nagradu za životno, diplomu za životno delo. A i ovo je ono, kad kažem, esnavski, dakle, Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije, kao jedino merodavno udruženje u Srbiji, na taj način da je dodelio ti plaketu, godišnju nagradu. Estradno. I estradno-muzičku nagradu Srbije. Srbije. Jeste. I ovde imamo, to je diploma o statusu umetnika, istaknuti umetnik, vokalni solista. Ali ti možeš da dobiješ i istaknuti umetnik instrumentalista, nije još, nisi još dobio sve, polako, ovde ti stoji, ti si jedan od rijetkih, možeš da dobije sve. E sad, prije nego što pređemo na ovo da pogledamo... Pa dobio sam još nešto, nije imalo mesta gde da spakujem sve, puno toga vidi, je bilo... Stoji nam pun kofer na polju, ali to je samo deo onoga što si ti zapravo dobio tokom svoje karijere. Evo ovde imamo... Zaslužni građanin opštine Kraljevo. Da, evo ovde, ja ću sad samo da pokažem ovde našim gledalcima da oni vide
Ovo je samo jedan malecki deo diploma, plaketa, priznanja i svega onoga što si ti, nagrada, svega što si ti tokom svoje karijere dobio, a ovo zapravo nije ni deseti deo, pa evo i potvrda od etnomuzikologa, dakle, da si kao saradnik muzičke redakcije, jel tako, narodne muzike u RTS-u. Imam trajne snimke za Radio Beograd. Tako je. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovde zaista, i ovde imamo sada i mnoge tekstove koji su o tebi izlazili, ali opet čini se nekako da ti nisi bio toliko prisutan u medijima koliko su tvoje pesme živjele u narodu. Pa bio sam odsutan 15 godina, nisam bio tu. E sad, prijatno sam iznenađen kad sam čuo da se moje pesme pevaju i posle tih 15 godina. Što, pa tvoje pesme su sve fantastične. A ti recimo, kažu ljudi da najlepše pesme pišu kad su zaljubljeni i kada imaju ta neka lepa osjećanja. Kad si ti najlepše svoje pesme napisao? Koje su tvoje najemotivnije pesme, po tvom mišljenju? Ma teško je da se odlučim za jednu, ali prva je bila Zašto te prene Svetoh. Mm-hmm. To je pesma koja mi je draga zato što sam je, kad sam započeo da komponujem, bila prva pesma i napisao sam i tekst i muziku. To posvećeno tvoje tadašnje supruzi ili kome? A ne, tad sam bio još uvek dečko. Si bio još uvek solo. Dečko bez potencijalno, vršića. Potencijalno, kad sam bio dečko bez vršića. Da, da. Potencijalno nekim da, suprugama. Da, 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 koje su. Da. Kojih je tada bilo, jel da? To je sve u redu. Ja kad da, si bac, već su devojke tvoje. Ali, ljubav prema muzici je prevashodno najvažnija i uvek sam iz ljubavi i komponovao i svirao i pevao. I tako da, inspiracija mi je uvek bila prisutna. I kad bi trebalo sada da napraviš jedan splet, recimo, od dve, tri svoje najdraže pesme ili nečega što ti sviraš, jer bi mogao sada da, evo sad ovako ad hoc te pitam, držiš tu harmoniku, ostavili smo je baš namjerno da bih čuo od tebe još malo, da li bi mogao sad, evo, recimo, za mene da osviraš i otpevaš splet od par pesama svoje koje ti voliš? Kako da ne? Ajde, ajde onda. Teče reka, teče gruža kroz guste vrbake. Teče gruža, ja tužan posmatram brzake. Teče reka, teče gruža kroz guste vrbake. Teče gruža, ja tužan posmatram brzake. Vene trava, vene moje lice, nema više moje ljubičice. Delili smo i radost i tugu, a sad bez nje čekam zimu dugu. Jesen ide, kiša pada, ja te volim ponekada i milujem trave meke. A ti gajiš tuđa stada i ko zna s kim stojiš sada na obali druge reke. A ti gajiš tuđa stada i ko zna s kim stojiš sada na obali druge reke. To je, tu pesmu je napisao Dobrica Erić. Fantastična, ja jedna pesma. Imamo, ovaj, ti imaš i slike, ti si s njim radio ovaj, neke, i sarađivo ovaj, tokom svoje karijere, ali sarađivo si sa mnogim drugim sjajnim umetnicima, tako da, evo, sad ćemo čuti još jednu, recimo, tih pesma po tvom izboru. Od Bilkića, Kad umoram budem pao. Njegova je kompozicija, ja sam snimio. Ajmo! Kad umoran budem pao, ja sudbinu neću kleti,
sa pesmom sam drugovao, sa pesmom sam tugovao, zbog pesme ću ja živeti. Sa pesmom sam drugovao, sa pesmom sam tugovao, za pesmu ću ja živeti. Na kuću se čaša, napevo opet sama, napio se nektar vina sa rajskih usana. Na kuću se čaša, napevo opet sama, napio se nektar vina sa rajskih usana. Ma bravo, pa to su te prave pesme. Ovo kažu da je, zapravo nezvanična himna svih muzičara i pevača u našoj zemlji. Baš ova pesma. Mnogi je vole i meni zaista draga. Koliko je ona tvoja autobiografska? Biografska zapravo, ne može biti autobiografska jer je komponovao neko drugi, ali koliko je ona, koliko doživljaš kao nešto što je, da opisuje tvoj život? Pa u trećoj strofi to mnogo lepo kaže. Vreme nosi dane, krši boru grane. Da. Ne, nećemo mi još o tim prošlim vremenima, imamo još mi šta da pričamo i šta da damo. Ti dalje aktivno radiš i dalje se baviš muzikom, ne snimaš kao nekada, ali to ne znači da nećeš. Ja se bar nadam. Ja spremam još pesama i ima dosta toga je ostalo meni, pa treba da iznedrim što li. I kako to napreduje za sad? Kad možemo očekivati to negde? Imaš li negde ideju ili to puštaš prosto da samo pa nađe ja, put? Ja se nadam da će već na jesen se pojaviti nešto. I tako već imam nekih snimljenih materijala i tako, pa treba da to završi. Jeste radio sam ili ti je Peda pomogao? Peda ima dve pesme koje su divne i tako i nadam se da će da budu primećene. Peda je sada gde? Ovde ili u... Peda je u Americi, ali leto će provesti ovde. Aha. Doći će, bit će tu kad budemo svodili to do kraja. Da bude prisutan tu, da mu ne pokvariš pesmu. Da bude siguran tu. Znaš, bolje za svaki slučaj nekada ne bude, da ne bude tih situacija. Pa ja mogu tada da očekujem da dođete i zajedno kada bude bila jesen, da se družimo u nekom drugom terminu, malo da pričamo, da pevamo. Da promovišemo, da čujemo te nove pesme. Vrlo rado. Ja ću biti, i bit će mi izuzetna čast tada da te ugostim ponovo. Tada nećemo se samo podsjećati nekih starih vremena, jer ćemo više pričati o nekim novim budućim vremenima. A za sad, ja ostaje mi samo da ti kažem pre svega hvala za sve lepe pesme koje si nam dao tokom svih ovih godina. Ostaje mi da ti kažem hvala za ovo gostovanje i zato što si mi zaista bio taličan u ovoj emisiji, zato što si ostavio trag ne samo u našim životima svojom muzikom, nego i u ovoj mojoj emisiji svojim pojavljivanjem. Da ti se zahvalim na današnjem izdvojenom vremenu i da te zamolim još jednu pesmu, ako mogu da čujem za kraj, koju god po tvojoj volji možeš slobodno otpevati. Ja sam hteo to da, upravo da predložim, eto, a već si mi. Ti lepotom čuda stvaraš, Safet Kafežić napisao tekste, ja sam muziku. Ti lepotom čuda stvaraš, čarobna je tvoja moć, mesec, zvezde, sve obaraš, sunce stvoriš kad je noć. Ti lepotom čuda stvaraš, čarobna je tvoja moć, mesec, zvezde, sve obaraš, sunce stvoriš kad je noć. Za tu divnu ljubav tvoju, za ta draga oka dva, eh, da imam tri života, sva tri bi ti dao ja. Za tu divnu ljubav tvoju, za ta draga oka dva, ej, da imam tri života, sva tri bi ti dao ja. Thank you.
Smeh vraćaš kad mi život tugu da, ruže seješ gde god prođeš, sve što dirneš zlatom sjaj. Izgubljeni osmeh vraćaš kad mi život tugu da, ruže seješ gde god prođeš, sve što dirneš zlatom sjaj. Za tu divnu ljubav tvoju, za ta draga oka dva, hej, da imam tri života, sva tri bi ti dao ja. Za tu divnu ljubav tvoju, za ta draga oka dva, eh, da imam tri života, sva tri bi ti dao ja. I treća strofa najlepša. Najmajmo. Svakoj brezi suze kanun, kad ti vide biti stas, a slavu i pevat stanu, kad ti čuju pesme glas. Svakoj brezi suze kanun, kad ti vide biti stas, a slavu i pevat stanu, kad ti čuju pesme glas. Za tu divnu ljubav tvoju, za ta draga oka dva, hej, da imam tri života, sva tri bi ti dao ja. Za tu divnu ljubav tvoju, za ta draga oka dva, hej, da imam tri života, sva tri bi ti dao ja. Hvala ti mnogo na vremenu koje si izdvojio ovde. Hvala ti za sve, zaista. Hvala i vama što nas gledate stalno i što ste ovako lepo reagovali na ovu emisiju. Mi se vidimo ponovo u nekim drugim terminima i sa nekim drugim druženjima. A nadam se da ćemo se videti i u sledećim sezonama i u sledećim prilikama. Do tada ostajte dobro, zdravo i slušajte samo dobru muziku. Kako može čovek uvek mlad da bude? Ne menjam se ni malo, pa se ljudi čude. Kako može čovek uvek mlad da bude? Ko godine broji, starosti se boji, za godine ne mari. Zato ne starim, ko godine broji, starosti se boji, za godine ne marim, zato ne starim. Legnem kasno uveče, a rano ustajem, za godine svoje nikada ne kajem. Legnem kasno uveče, a rano ustajem, za godine svoje nikada ne kajem. Ko godine broji, starosti se boji, za godine ne marim, zato ne starim. Ko godine broji, starosti se boji, za godine ne marim, zato ne starim. Brigu na veselje preokrenem lako, uz vino i žene ne starim nikad.
tako, uvek brigu na veselje preokrenem lako. Uz vino i žene ne starim nikako, ko godine broji, starosti se boji, za godine ne marim, zato ne starim. Ko godine broji, starosti se boji, za godine ne marim, zato ne starim. Ko godine broji, starosti se boji, za godine ne marim, zato ne starim.